Gospodine Živkoviću, prisustvovali smo jednoj neobičnoj futbolskoj manifestaciji. Igralo se po pola sata, po pretopom vremenu. Rekao bih da jeste bilo značajno napraviti rezultat, ali sve je nekako bilo neobično. Čak i jedna i druga vaša utakmica završena su penalima. Pa u prvoj utakmici ekipa Lokomotive Sofije u prvoj postavi, je li tako? Ovo izuzetno tvrd protivnik i jak i nije bilo realno. Mislim da je to bio najkvalitetniji meč. Jeste, jeste. Svakako najkvalitetniji meč i jaka, čvrsta ekipa. Nije ni bilo realno očekivati, mada jesmo napravili i mi i oni po jednu, dve šanse za pola sata, ali nije bilo realno očekivati da tu bude baš rešeno ovako u toku igre. Za razliku od finala gde sam očekivao da rešimo u toku 30 minuta, međutim nije ni bilo 30 na kraju krajeva. Daleko manje bilo od toga, tako da šta sad da se radi. Generalno, nama je u planu i programu bilo da odigramo baš danas ili sutra neku prijateljsku utakmicu, tako da nam je dobro došlo. Ja sam zalaganjem pre svega zadovoljan kod svih igrača, a tehnički detalji i taktički, tu smo na programu još 5 nedelja da to sredim. O tome ćete i u slačionici malo. Videli ste, pružili ste priliku svim igračima. Da, skoro svim igračima i na koje računam za nastavak sezone i kažem, ponavljam ponovo, zalaganje, htenje je bilo to na nivou, čak i trčanje je bilo sasvim korektno za malte ne početak druge nedelje pripremno, tako da ima tu još, ima, šta ja primećam kod igrača, ima želje da ono sa treninga uspije da probaju da prenesu na utakmicu. Normalno iz opravdanih razloga to se ne prenosi baš najbolje, ali u ovom delu pripremno ja sam zadovoljan. Treba reći, ja se igralo u nehumanim uslovima, tri utakmice, ova četvrta jedina je bila onako malo sveže atmosfere. Pa vreme je ovih par dana tako kako je, tako u augustu kad krećemo prvenstvo prve lige 14. augusta, ja sam siguran da će nas očekivati, da će nas sačekati isto ovako vreme, toplo, tako da nema tu šta da se, ajmo da mi po tom vremenu budemo dovoljno pametni, da igramo dovoljno pametno. Po načinu organizacije ovo je bilo humanitarno i revijalno. Sad tek prestoje one prave treninge, utakmice, provere, rekao bih. Jeste revijalno i pripremni meč. Međutim, uvek insistiramo, ni jedan trener, ni jedan igrač, siguran sam, ne želi da izgubi taj meč. I mi insistiramo da našu neku seriju nepobedivosti nastavljamo i kroz ove pripremne utakmice. Do ovog finala vi godinu dana niste izgubili utakmicu. Nismo ni danas izgubili, ovo su penali, mi to regularni tok nismo izgubili. To nećemo da važimo. Tako je. Dobro, ja vam čestitam na godišnjici pobjede. Zahvaljujem.